može da se pojavi. Ajmo napolje, ne zanimaju nas pare, plasmani, stoti put danas govorim jedno te isto. Ništa nas ne zanima, zanima nas samo ljubav. Pod ruku idemo. A kad nema para, ljubav ode na prozor, druže, oni to znaju svi. Znaš, svi poliraju, svi govna jedu. Vjeruj mi. Gledaj, nastavili se ovako. Ja se trudim, ja ću pokušati nakon ovog sastanka razgovarati s njom. I malo riješiti neke stvari. Da mi direktno kaže koji je problem u meni. Daj mi reci šta ja radim loše i šta ja griješim, da ispravljam i to. Ja Superman nisam. Ja, ona se zna kakvog je momka odabrala. Ja mislim da ja u nekim mojim gabaritima se ponašam dobro. Nakon svega što sam ja proživio ovdje, unutar ovih 18 mjeseci kontinuiteta koliko sam ovdje. Ja mislim da se ponašam dobro. I da sam našao neki u sebi i mir, i snagu, i borbu da nekako ustraje taj odnos. Djevojko, šta ti je problem? Jel ja mogu to riješiti? Mogu. Jel ne mogu? Hoćeš nastaviti tim putem? Ja odo. Ja odo. Neću biti s nikim, neću je povrijeđivati, neću se svađati s njom, neću vrijeđati. Ali ću se osamiti zato što ne mogu doći do rješenja. Razumiješ? Evo malo prije sama rekla s matorom, s ovim, s onim, s nikim više ne priča. Priča samo sa mnom. A ja ju ne mogu pomoći. A ja ne mogu riješiti problem. I onda dođe ovdje za stol i izlupeta se, kaže, ja sam nekome seksualni objekt, neko meni ne posvećuje pažnju, neko ovo, neko ono. Pa ja se pojede, dobio čir na 16 tercu radi nje. U zadnjih 20 dana. Ivana, kako treba žena da reaguje kad joj muškarac u danu može da kaže najmanje 5 puta, ja odo, ja idem, ja dižem sidro, ja poslije ovog realitija odo. Ja, šta ja da kažem? Nemoj, ostani, idi. Ali Ivana... Pa idi, nemoj me ucjenjivati, ja mrzim ucjene. Ja to su ucjene, ja odo. Ja sam pod konstantnom ucjenom. Pa nije se rodio na ovom svijetu neko za kim sam ja trčala i cvilila. Želiš da me ostaviš? Sretno, prijatno. Ne želiš da mi dokažeš da razgovaraš sa mnom? Da treba da se dešava razgovor 10 puta? Ja bi ovo ulje na plašu napravio. I 15 puta dnevno ako ćeš ti meni da olakšaš. I ova stoji pljuga sa strane kao objašnjava. Slušala sam par puta i u pubu Simona Nemislom kad ti je to pretio. Ovo Komona Liza. Ja, tako. Naravno. Ali ja mu se onda osjeća. Ali mislim da namjerno to radi. Pukovnik u policima s kapetom ova što palamudi. Bez ikakog i biti iza svih. Hvala baš, pa jesu. Slika ko našao geografika, slika i u Jaguaru. Dobro, znaš, više on sad objašava kako izgleda slika nas tri ovdje. Evo, za Instagram, nek nas slika. Kaže, hoće ulje na platnu. Ne razumijem. Ovo je ogledalo ljubavnih odnosa. Vidi ovaj trio Rio. Trio Fantastico. I za tebe, Marko Osmažić i Bebica. Gdje ćeš bolje... Ne znam. Ne znam. Hoćeš da se voziš. Aj, našalili smo se. Vi nećete vjerojatno reći nešto što je smiješno ni meni, ni za drugarima, ni gledaocima. Nasmijel sam vas, hvala vam. Ja sam 18 mjeseci ovdje s ljudima, nikome nije nasmio, bog te mazo. Ja ne znam. A tebe je teško nasmijati, tebe je teško zadovoljiti. Naravno. Ti si jako teška osoba. Irma me može nasmijati. Ti si jako teška osoba. Jesi mi dobar, ajzače, vidio. Koji San Andreasa žena. Njegovo izlaganje. Njegovo izlaganje. Miška i kažem mu da se Miljani mnogo piška i da dođe što pre. Ne znam. Njegovo izlaganje. Znaš šta je, puno se mangupira, puno mafija ovdje za crnim stolom, znaš. A sa strane ima, da ti, sa strane naš... Šta sa strane što sam ja rekla ovdje sve kako se osjećam? Pa ja da sam ustala i rekla, nama je top, super, a nije tako. Vidi se da nije tako. Ma naravno. A neću da lažem, Ivana, ja nikad nisam lagala, neću ni sada lažem. Pretežak je što se tiče njegovog ponašanja, njegovih zahtjeva. On je pretežak. Ja se nosim sa svim, sve ispunjavam. Ja kad plačem i kad dođe on mene da zagrli, ja prestanem. Razumiješ, ja nisam Ivana, teška, nije ja ne problem reći, ne nastavam. Kako se ti osjećaš ili nešto ali drugo? Ali čovjek ako non to stop ima kaže, neki diže temen, sidra, ako, odlazi ako, negdje, stani, ide da ka, negdje. Ne, preklapamo se, jebemo mate. Ma šta se preklapamo, do sad si pričao, ja čutala vidi, si ti normalan gledaj, momak. Gledaj, treba da pričam, pa tvoja priča, druže, nas može da dovede samo smak svijeta da ujutro bude. Jel? Moja priča može nešto da pospješi, tvoja pa može da usere. Ja mogu da kažem da sam Alan Delon, a izgledam ko Bud Spencer. Stani, a izgledam ko Bud Spencer. Tako isto i ti možeš da kažeš, ej, znaš, ja se osjećam... Aj, za će sekund, jebote. A vidiš, ovo isto... Ovo poništavanje mene kao tvoja priča, znaš ono, konstantno da, to neko ponižavanje, da sam ja glupava, da ja nemam... On želi mene da oskrnavi na svim mogućim poljima od toga da sam naprotiv loš čovjek,
da sam zla, da sam glupa, da nemam nikakav kvalitet. I onda znaš, a dobro, jeste se promijenila, Ivana, znaš. Dobro, on to ne misli čim je s tobom. Čekaj, evo da saslušaš, vidi ovako, probaj se fokusirati na ovo što ću sad izgovoriti da apsorbiraš u svoj mozak. Vidi, žena koja se ustane i kaže, ja se osjećam loše zato što mene mama gleda kao seksualni objekat, ja ne primam dovoljno pažnje oko njega, on se ne trudi, ovo ono. Ko tu koga želi oskrnaviti? Ja, nju ili ona mene? Pa veći to je jedan drugom nabijate... Djevojka koju sam ja danas... Krivicu za nešto. Koju sam ja danas prišao da ju poljubim i zagrlim ne znam koliko puta. Djevojka koju sam molio da legne sa mnom, da ode sa mnom u kuću. Koliko puta si mi stani, prišao danas? Da ode sa mnom u izolaciju. Jedno šest više nego ti meni. Jel si ti meni nula puta, ja tebi šest puta. Jutro. Ja sam jutros došla u izolaciju, jedan čovjek meni rekao, a došla si mi nauljena tu kao nemoj da me... Izvini, čistunac, što sam ti legla pored tebe, šta namazana znači, sa uljem. A evo šta i to wow, znači sad, znaš, ono, sad čistunac, jel nisam čist? Nemoj mi sa uljem. Rekla sam, pa moje ne ulje, evo, moje ulje koje te izgovara, nalazi na mom tijelu vidi, je mnogo čistije nego neko kad se 10 puta okupa, razumeš? Gledaj. Sve što ona slažem, govori, ti nisi Ivana, laka, oboje sve što ona govori je skrnavljenje. Ona i sad kaže, o, legla sam ti nauljena, izvini čistunac. Znači, indirektno govoriš da ja čistunac nisam. Ajde da tumačite ja svačiju rečenicu. A kako izvini? Nemoj to, meni jeste da vi tako shvatili? Nemoj da mi ubacuješ reči u usta koje nisam. A zašto kažeš, joj, izvini čistunac? Da, izvini, kao ti meni prebacuješ ulje. Ja bi tako rekao nekomu za koga smatram da nije. Da ti ja ne bi nabrojala gdje si ti ubacivao. E, molim te, znači ne vuci me za jezik. Ne vuci me za jezik. Ja ti kažem, moje ulje, ja sam rekla malo prije, moje ulje je mnogo čistije nego neko kad se 10 puta okupa. Razumeš? Dobro. A sada ja to ne bi prevodila i da ja ne bi stavljala... Šta ti hoćeš reći u prevedenom značinu da je moj kurac ratni zločinac, da je ulazio tamo. Ja znam, ali sve što ti želiš... Pa nemoj tražiti da ti pravim titlove, ovdje nisu potrebni. Ne kad znam. Ti vezaš, nemoj prebacivati na sebe loptu. Jer ja na tebe ne mislim. Dobro. Ja na tebe ne mislim. Dobro. Ja sve što tebi imam da kažem, ja ti kažem. Misliš? I ovo večeras, Ivana, što se desilo, što sam rekla ovdje za stolom, ja sam to njemu rekla i u krevet. Da, ne znam šta hoće reći, ja sve tumačim, vidi. Ja sam njemu rekla i u krevet, to ništa nije tajno. Šta, oni kad misle, ja znam šta misle, a nekad izgovaraju na šta su mislili. Razumijem. Tako da, gledaj, bit će klasično, u najavi opet kažem, kao za sve, bit će klasično, Zinedin Zidan. Ono oko se, evo, gledaj, se, podizanje noge, visina 16 znaš, terca to, članak, i takva volećina, lota, direktno u rašlje. E to će joj se desit. Jel meni mafijat preko stola, mangupirat se, lagat, okretat, izokretat, omalovažavat, jadna se pravit? Nećeš. Ja dignem ja sidro. Ja si jadna, ne pravim. Pa ti dižeš sidro od kako smo započeli treći put i ovaj odnos. Ja kad god sam digao sidro od nekog od njih, one su prolazile kroz sakla, i, plakale, govorile da sam i, povrijedio, patile, i, vanvremenski me voljele, kosmičko pa ljubav mi prodavale. Voliš. Ja se onda pa vratim u taj odnos vanvremenski i svaki voliš. Put gledam da se poboljšam u tom odnosu, one me jače nagaze. Znaš? E vidiš to, opet poređenje. Opet poređenje, razum, znaš. Poređenje, opet, a onda me izdvojiš. Onda kažeš, pa dobro, ne može tvoj odnos od 5 godina da ima kao što sam ja imao svojim kokoškama vidi, po 3-4 dana. Stojim iza svojih riječi. Ozbiljna psihopata od žene. Kontradiktor, psihopata. Ozbiljna psihopata od žene. Evo i to vidiš. Ti si epitet psihopata, bolestica, ovakva, onakva. Ti si psihopata. Jesam. Evo, ti si psihopata. A jebem u mamu, ja ću sve priznati i jednu stvar priznati. Ja nisam psihopata. Ja ako si ti bio po ludnicama, ja nisam. Ja nisam ja psihopata nisam. A kad sam bio ja ni, ne znam, ne znam. Ja nisam psihopata. Ja nisam psihopata, razumeš? Nisam. A šta si? Dalila. Šta si? Eto, Dalila. Ja sam Dalila. Šta si? Niko i ništa. Ne, za tebe si? Možda niko i ništa. A ne, šta si za ovako tebe niko i ništa. Evo da te ja priputim. Za druge ljude možda sve i svašta. Za tebe niko i ništa.